Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić. Usud praznog mesta preteći se nadvio nad Srbijom, reči su mog današnjeg sagovornika Milana Krkobabića, ministra bez portfelja, zaduženog za regionalni razvoj i koordinaciju javnih preduzeća. Ministre, dobar dan. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za ovaj intervju. Hvala vama na želje da razgovaramo. I evo, ja sam počela jednom vašom izjavom koju smo mogli da i čujemo preko medije i da pročitamo. Vi ne samo da konstatujete ovako nešto, imate predlog rešenja. Šta je rešenje ovog problema sa kojim se Srbija suočava ne od juče? Mnogo je lakše konstatovati ovo što ste rekli, da opišemo stvari, da vidimo kako stoje, ali ovo sa rešenjem je mnogo teže. U suštini svoju energiju treba da uložimo na to da menjamo stvari. Usud praznog mesta, to je nešto što svi vidimo. Možda ima oni koji to ne žele da vide. Ali ako krenemo Srbijom i posetimo ta mesta, to je sela, 4700 mesta je u Srbiji, od toga gotovo 1200 je već prazno. Ali hajde da uzmemo i neku statistiku. Pa onda vidite recimo jedna Crna Trava, za nepunih 20 godina od 15.000 broj stanovnika je pao, pazite, na neverovatnih 1500. To je 10 puta. To su više nego zabrinjavajuće stvari. Ljudi polako, ali sad već i ubrzano, ono što je nesporno, to je da sigurno napuštaju rubna područja, brdsko-planinska i ruralna u celini. I idu u pravcu ovih većih centara. Centralizacija Srbije, slivanje stanovnika u Beograd će se verovatno u budućnosti pokazati kao jako veliki, a pitanje je da li uopšte reši problem. Zbog svega toga vi ste početkom godine, evo ja sam našla taj podatak, početkom ove godine najavili izdvajanje novca za spajanje specijalizovanih zadruga u jednu složenu zadrugu. Molim vas, pojasnite nam tu priču zato što su u nju uključeni i stručni ljudi iz Srpske akademije nauka i umetnosti. Ako dozvolite samo da nastavimo na ovu prvu temu, ovo prvo pitanje, to je proces, to je globalni proces i on se odvija. Davno sam čitao jednog nemačkog pesnika koji je rekao svojevremeno da ljudi idu tamo gde žele, a stižu gde mogu. Prema tome, mladi ljudi u Srbiji s pravom žele da im život bude zanimljiviji, da im bude korisniji. Imaju taj jedan život i ne treba biti prestrog prema njima. Mladost ima pravo na bunt, ima pravo na odluku, na hrabrost, pa čak i na taj takozvani romantizam, to znači ići, a ne znati kud, tako su to nekad govorili za romantizam. Ali proces je krenuo i on, Boga mi, teško može da se zaustavi. Reću vam još nešto, ova priča je šira. Dotiče čak recimo i Japan. Imao sam priliku da se čujem sa ljudima iz tokijske televizije za jugoistok Evrope, gde su zainteresovani da napravimo jedan razgovor na tu temu. Takođe, slične stvari se događaju. Jednostavno, ljudi napuštaju ta mesta i odlaze. Gravitiraju ka velikim gradovima. Tako je, tako je. E sad, na nama je da učinimo nešto. Da učinimo da im te uslove koje imaju tamo menjamo. I to je ono ključno. Hajde da im promenimo ambijent, da oni požele da ostanu tu. Tim pre što je Srbija relativno mala, vi znate kad krenete na sever, treba vam 2 sata i već vadite pasoš iz džepa, ili na jug 3,5 sata. Znači jednostavno, to je mala zemlja. Sad sa ovim putima koje pravimo, koji su veoma dobri, ona postaje i, da tako kažem, bolje povezana. Imamo i regionalne puteve, tako da ta sad razdaljina od tih naselja do krupnih centara i nije tako velika. Jeste, ministre, mi smo, osim toga što sada pričate i tog značajnog pomaka u gradnji saobraćajne infrastrukture, mi smo zemlja koja ima ne male poljoprivredne kapacitete, poljoprivredno obradivo zemljište, evo, nažalost, to do sada nismo iskoristili, ali upravo iz razloga da se stvari menjaju, vi i vaš tim ste predložili, pokušali i u velikoj meri uspeli da realizujete taj
najavljeni projekat 500 zadruga za 500 sela. Da li vam se sada sa ove vremenske distance čini da je ta cifra od 500 bila možda malo preuveličena ili ne? Nije, i meni je na početku izgledalo ovako kako vi kažete, ali evo sad za godinu i po dana mi smo već prešli 300 zadruga. Ali naravno ne treba da budemo subjektivni suviše. Mi smo mi osnovali te zadruge. Ni ovo ministarstvo, ni Srpska akademija nauka koja je ključni partner u ovom poslu, preciznije odbor za selo Srpske akademije nauka. Mi smo podržali jednu ideju akademije, logistički, na pravi način, a onda su domaćini, ljudi na selu krenuli sami da se udružuju, da formiraju zadruge. Pazite, to je kao grudva, kad je bacite, na početku je mala, ali dole ispod brda možete da imate ogromnu grudvu. Prema tome, ovo je ključna stvar da smo pokrenuli jednu bitnu priču, jednu suštinski važnu stvar i sad imamo da su to prihvatili ljudi na terenu i ova cifra od 500 biće verovatno sigurno veoma brzo premašena. Vi sa vašom ekipom često idete na teren, vi putujete po cijeloj Srbiji i mi ćemo govoriti o tome u toku emisije, ali dozvolite mi da konstatujem nešto, dakle, čudna je istorija koja se ponavlja, pa možemo reći u jednom momentu da evo vraćanjem na zadruge mi smo zapravo napravili jedan korak koji se može nazvati povratak u budućnost. Vi se naravno sećate, ja zajedno sa vama, da se nekada u nekoj državi koje više nema, upravo je poljoprivreda funkcionisala na taj način i bazirala se na zadrugama i davala rezultate kakve je davala. Odustajanje od zadrugarstva zapravo je rodilo, iniciralo niz problema koje evo vi sada sa svojim saradnicima pokušavate da rešite. Upravo ste, osnov svega je mali posed. Mi u Srbiji imamo na jugu dole 2,5 hektara po domaćinstvu, u centralnoj Srbiji 4,5 hektara, a u Vojvodini nešto preko 10. Znači, mali posed, usitnjen, nepovezan, je nešto što prati srpskog domaćina. E sad, sa tog malog poseda vi imate neki proizvod, kažem neki, ali taj proizvod nije roba. Dug je put od proizvoda do onoga da on postane roba, ajde budemo razumljivi, gledaju nas ljudi, kako te kofe mleka koju taj domaćin ima gore u nekom selu, kako ta kofa mleka da stigne do tog centra gde će biti otkupljena, gde će on dobiti svoj novac. Najčešće on to koristi za sobstvenu potrebu i ništa više od toga. Znači, ideja je da ih udružimo, da napravimo pravne robne proizvođače, da taj svoj proizvod mogu da plasiraju, da mogu da naplate. To je ta ideja, da zaobiđu one nakupce, prekupce, sve one u lancu. Još jedna stvar je veoma bitna. Svi mi to dobro znamo u Srbiji. Pojedinačno, jedan domaćin, ima ih 630.000, ne malo, pazite, 630.000 poljoprivrednih gazdinstava, sa 1.400.000 ljudi, ne predstavlja nešto posebno. On može da zakuka, može da zagunđa, može nekad i da opsuje. Neka opsuje. Zašto? To je njegovo pravo, ne treba ga sprečavati. Ali da li će ga neko čuti? Ne. Udružene 10, 15, 20, 30, 50 u jednu dobro pozicioniranu zadrugu, onda se njihov glas čuje. Onda su oni pravi partneri i lokalnoj samoupravi, i republičkoj vlasti. Onda njihov glas možemo da čujemo. Onda oni mogu da traže i da kažu. Ovako, to je nešto što se gubi. Vi dakle hoćete da kažete da nema boljitka bez udruživanja. A da li ima udruživanja bez podsticaja države? To takođe smatram važnim pitanjem. Reći vam to, nema boljitka bez udruživanja. Ni vi, ni ja nismo izmislili. Piše na jednoj zgradi u centralnoj Srbiji jedna stara zadruga i kaže udruživanje je osnov svakog boljitka. I to je napisano 900 i neke godine. Znači, tu nema priče. Udruživanje i od proizvođača prerastanje u robnog proizvođača. To je jedini cilj koji može da omogući da ta domaćinstva dugoročno budu samoodrživa. A šta vi percepirate kao najveći problem mladim poljoprivrednim proizvođačima? Kod mladih? Pa, situacija je u Srbiji specifična.
zemlju poseduju najstariji. Ajde kažemo, to je deda i baba, pa onda su tu očevi, pa su onda tu unuci. To je taj niz. I oni žive pod jednim krovom. Naravno, postoje tu i generacijske razlike, ali postoji nešto što predstavlja dobru stranu našeg društva. To je to razumevanje da mogu zajedno da žive. Ali tim mladim ljudima treba pružiti mogućnost da pokažu svoju inicijativu. Ja sam tu išao sa jednim predlogom, ići ću i dalje sa njim, da se tim mladim poljoprivrednicima, oni koji su treći u tom nizu, omogući da koriste besplatno državnu zemlju. Da se sadašnja državna zemlja, zemljište u vlasništvu države Srbije, da mladim poljoprivrednicima u iznosu do, recimo, u količini do 50 hektara, u zavisnosti od rejona, pažljivo govorim, raspoloživog zemljišta i interesovanja. Negdje ima više državne zemlje, negdje ima manje. Znači, kako mislite, da se da na korišćenje, korišćenje i da se da u vlasništvo? Tako, ne u vlasništvo, aha, ne. Na korišćenje. Na korišćenje. S tim da oni mogu to da koriste i da prenesu čak pravo korišćenja svojim naslednicima, što je potpuno razumljivo. Znači, jedini uslov je da ta zemlja bude obrađena. Da bude privedena kulturi, da bude privedena nameni i da bude produktivna. Znači, to je taj uslov. Mi možemo danas da razmišljamo i na način koji je liberalniji. Lokalne samouprave razmišljaju, pa da, mi ćemo tu državnu zemlju sad da damo u zakup, pa ćemo na bazi toga da dobijemo određeni prihod, popunit ćemo malo budžet, Republika na sličan način, ali to nije prava stvar. Ako želimo da ti mladi ostanu tu, onda ključni resurs, jedinstven, ponavljam, neponovljiv ove zemlje je poljoprivredno zemljište. Ono ne sme da se otuđuje strancima nikako, ono mora da ostane u vlasništvu države Srbije ili građana Republike Srbije. Ministre, ovo što vi sada izjavljujete, ja verujem da će izazvati, blago je reći, ovacije naših gledalaca, jer ljudi zaista u ovoj zemlji, ne verujem da postoji neki procenat koji je, da kažem, alarmantan, ljudi koji kažu nećemo svoje, nećemo da uzimamo od svog, nego svoje hoćemo da dajemo nekom drugom. Dakle, verujem da će se, tako reći, svi složiti sa ovim što vi govorite. Nadam se da će i oni koji mogu stvari da promenite, kako imati sluha za ovo što vi sada pričate. Dozvolit ću vam da kažete, naravno, nego mi samo recite koliko je vlada novca izdvojila za formiranje ovih zadruga, jer vi ste i sami na početku rekli, dakle, bez udruživanja nema boljitka, isto tako nema udruživanja bez pomoći nekakve države. Konkretna pomoć države je kolika? Reću vam samo jednu dopunu da ti mladi ljudi znaju. Prema podacima ozbiljnih agroekonomista, mi imamo nešto preko 200.000 hektara poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države. I to se izdaje dobrim delom. Ja kad idem po lokalnim samoupravama, to zemljište nije ni dato u zakup, recimo, stoji. Prema tome, to je pristojno zemljište, pristojna površina, koja može da se da tim mladim ljudima. I mislim da će to biti najbolji podsticaj njima, uz odgovor na ovo pitanje. Mi smo ove godine za zadruge, za obnovu zadrugarstva, za podsticaj, za novoformirane i postojeće zadruge izdvojili 825 miliona. E sad, da bi ljudi imali neko poređenje. Prošle godine smo imali nešto manje od 200 miliona. Ovo je 4 puta više para. E sad, pravi put i znak da idemo pravim putem bit će ako poslanici Skupštine Srbije, odnosno pre toga Vlada Republike Srbije, definiše budžet na takav način da i u narednoj godini 4 puta sredstava bude više izdvojeno za ove namene. A da li je tačna informacija da je za godinu dana u Srbiji osnovano 240 zadruga? Da. Da, potpuno. Ja sam pronašla također jednu izjavu koju zamolila bih vas da prokomentarišete. Predsjednik Zadružnog saveza Vojvodine Radislav Jovanović izjavio da ovo, citiram ga, da ovo što je prethodne 2 godine urađeno za zadrugarstvo nije urađeno u proteklih 170 godina.
Sad nam kažite na što je on sve. To je sjajna izjava. Konkretno to je sjajna izjava. Može da se kaže da smo mi tako mnogo uradili. Ali može da se kaže i na drugi način. Ja sam potpuno objektivan čovjek. Da pre toga ništa nije urađeno, pa uradiš nešto malo, pa ti izgleda mnogo. Znači, i jedno i drugo. Napravili smo pomak. Moram da kažem da Srpska akademija nauka i umetnosti ima ovaj projekat od 2011. Odbor za selo na čelu sa akademikom Škorićem je to definisao. To su najumniji ljudi ove zemlje. Mi smo ga prihvatili i podržali. Naši ključni partneri su Zadružni savezi. Zadružni savez Srbije, Zadružni savez Vojvodine i regionalni zadružni savezi. Znači, mi svi skupa radimo na nečem što se zove obnova zadrugarstva. Ali radimo i na nečem mnogo bitnijem. Nije to samo obnova poljoprivrednih, zemljoradničkih zadruga i formiranjem novih, nego buđenja duha zadrugarstva. Zadrugarstvo je nešto mnogo šire od formiranja samo tih poljoprivrednih zadruga. Postoje zadruge i u stambenoj sferi, i u sferi obrazovanja, socijale, štedno-kreditne, da ne nabrajam. Hoćete da kažete da se svest ljudi mora menjati. Tako je, radimo na nečem, budimo jednu svest. Hajde da uradimo nešto sami. Hajde da se okrenemo komšiji. Hajde da probudimo lokalnu zajednicu, da se ona udruži. To je nešto što nama nedostaje. Jeste čuli da neko priča o lokalnoj zajednici, zajednici ljudi? Mi smo svi individualci, svako gleda sebe. Hajde da se okrenemo, da se udružimo. Ovo je prvi put i ja sam više nego zadovoljan da imate 5, 10, 20 ljudi koji su konačno rešili da jedan drugom pruže ruku i kaže da pravimo nešto zajedno, radimo nešto zajedno, pravimo zadrugu, onda ćemo da pravimo fudbalski klub, obnavljamo dom kulture, imamo folklor, imamo nešto, radimo puteve. Ne čekamo samo da nam neko nešto uradi. To je milostinja. Nema čekanja. Hoćemo da odradimo nešto sami. I s pravom tražimo od države, koja je naša država, u koju plaćamo, za koju dajemo porez, da nam vrati nešto, da nam da podsticajna sredstva. Ne milostinju da bi preživeli. Hoćemo da dobijemo inicijalna sredstva da možemo samostalno da radimo. To je novi koncept. To je taj duh zadrugarstva koji se budi Srbijom i koji je ključni bio za Srbiju. I jedini način na kraju krajeva da se sačuva zemlja, a i stanovništvo u njoj. Mi ne možemo govoriti o poseti svakom upravnom okrugu u zemlji, prosto nemamo vremena za tu emisiju, ali evo ja sam izdvojila jedan, nedavno ste bili tokom septembra meseca, vi mi potvrdite da li je tako ili me korigujte ako nije, u poseti Mačvanskom upravnom okrugu i izjavili ste Mačva je div koji treba da se probudi, pa nam kažite zašto ste to mislili. Ja ću još nešto reći, da je ovom sastanku prisustvovao predsjednik Zadružnog saveta Kolubarskog i Mačvanskog okruga Mladen Ignjatović, doajen za drugarstva, tako ste ga vi nazvali. Tako je, tako je. Pa Mačva, zemlja, plodna, geotermalni izvori u neverovatnoj količini, pametni ljudi, klimatske prilike izuzetne, postoje svi uslovi da to zaista bude div, ali to je uspavano. Imamo prirodne potencijale koji su neverovatni i moramo da ih stavimo u funkciju. I to je sad na nama. To je na lokalnoj zajednici, na tim ljudima po tim selima, po opštinama i u celini na državi. Ako krenemo da radimo taj deo posla, ali znamo šta je primereno za njih, onda možemo da uradimo mnogo toga. A kažite nam, kad pominjete prirodne geotermalne izvore, je li tačan ovaj podatak da su to izvori kapaciteta do 4000 litara u sekundi, što je ekvivalent vrednosti 30 tona nafte, a da su recimo potpuno neiskorišteni? To sam rekao, dobio sam podatke od ljudi Srpske akademije nauka i umetnosti koji tačno barataju s tim. Pazite, to dnevno nestaje, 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 nestaje. Zaista imamo potencijale koje moramo da iskoristimo. Potpuno neiskorišteni. Ali i sad, ne treba samo kriviti ni ljude. Ja ponovo kažem, mora da postoji spremnost tih ljudi, ali i država mora deo sredstava da uloži tu. I sad kad pričamo o tom delu sredstava, mi smo u prethodnih 2 ili 3 godine uspeli nešto što je izuzetno, da sredimo državnu kasu. I zaista, po oceni najeminentnijih ljudi, struke, ali ajde da kažemo i renomiranih tih stranih
od MMF-a, Evropske banke, ove banke, svih tih, odradili smo stvarno dobar posao. Ova vlada je odradila dobar posao, prethodna je to počela, ova takođe. Znači, imamo sređenu kasu. I sad imamo u toj kasi malo i, govorim razumljivo, imamo malo i slobodnog novca, ili tako viška para. Hajde da vidimo u što uložiti to. To ne sme da se proćerda. Najlakše je dati i odreći se toga. To je činjeno u prošlosti. Hajde da vidimo gde. Ja sam ubeđen da upravo ovo o čemu vi sada i ja razgovaramo, to polje obnove zadrugarstva, obnove agrara, poljoprivrede, ruralnih predela, čini nešto u šta valja ulagati. To je nešto što je naša komparativna prednost, nešto što može da stvori novu vrednost. I to novu vrednost koja ostaje ovde. Ti ljudi kad naprave plastenik, zapošljavaju svoje komšije ili sami rade, najčešće je ovde ideja da to rade članovi porodičnog domaćinstva. Da to porodično domaćinstvo bude održivo, da odbacuje tržišne viškove i da jednostavno zajedno udruženi predstavljaju značajne robne proizvođače. I da time obezbedi i rad generacijama koje dolaze iza njih. Tako je. Vi ste nejednom izjavili da je kanal Dunav-Tisa-Dunav najveći umrtvljeni, ja vas citiram, najveći umrtvljeni kapital Vojvodine i Srbije i da je apsolutni imperativ za njegovo stavljanje u funkciju. Da li smo kao država sposobni da evo ovako nešto uradimo što vi sugerišete? Kanal Dunav-Tisa-Dunav je nešto što većina ljudi samo poimenično razmišlja o tome, ali to je najveća investicija koju trenutno umrtvljena investicija ili možda se reći i zaboravljena. On je rađen 30 godina, uloženo je skoro 700, 800 miliona dolara. To je neki ekvivalent današnjih, da ljudi znaju, to je blizu 2 milijarde evra. Njegova dužina je 960 kilometara. Predviđen je da navodnjava pola miliona i odvodnjava milion hektara. Pazite, to je grandiozan projekat koji je urađen i mora da se stavi u funkciju. Sad je on zatrpan muljem. Treba ga očistiti. Treba takođe uložiti sad nešto. I postoji i predračuni neki koliko će to da košta, ali sa stavljanjem tog kanala u funkciju mi rešavamo pitanje navodnjavanja i odvodnjavanja. Da li, recite nam ti predračun. Reći ću vam, pa ne, ajde da kažu nekih 10 do 15% vrednosti treba uložiti ondašnjih sredstava za čišćenje toga svega. Ali, pazite, navodnjavamo 3% zemljišta. Negde u Evropi ili u svetu, u razvijenim zemljama, to ide do 17-18%. A imate kanal. 500.000 hektara može da se navodni. E sad, razmislite o prinosu sa tih parcela, sa tih njiva. Jednostavno, kanal Dunav-Tisa-Dunav mora da bude prioritet u narednom periodu. Znači, i kad govorimo kuda dati sad taj novac koga imamo, potencijalno kao nešto što smo mukotrpnim radom 3-4 godine unazad stekli, hajde da to bude i kanal Dunav-Tisa-Dunav. Ministre, vi niste u politici od juče. Realno sagledavajući sadašnju političku scenu, da li mislite da je izvesno da se ovakav jedan projekat, da se započne sa oživljavanjem, odnosno realizacijom jednog ovakvog projekta? Pa reću vam, da li je izvesno, ja se nadam da jeste. Da li će biti, to je stvar i političke volje ključnih ljudi u ovoj zemlji i stvar opredeljenja. Ja govorim kako ja gledam na te stvari, to ne znači da će to biti preovlađujuće shvatanje. Ali ono što je bitno, čine se stvarno pomaci u svemu tome, a ishodište svega toga je ovo o čemu smo govorili, o toj državnoj blagajni, o sređenim finansijama. Ajde da kažemo, mi sad razmišljamo u šta možemo to da uložimo. Pre 3, 4, 5 godina, ko je razmišljao u šta da uloži kad nisi imao novca?
Da, uvek je bio deficit, a sad imamo i suficit. O tome se radi. Ne možemo da se naviknemo na tu situaciju. Sad imate nešto što je zaista ozbiljno. Imate sad, vaše pitanje je na mestu. Kojim putem dalje? Kojim putem dalje? Mi smo odradili stvari, izišli smo, da tako kažemo, tu negde građani, poljoprivrednici kažu to na zelenu granu. Na zelenu granu. Ako je ona zelena, jel, tu smo negde. Ali šta dalje? Valja ozbiljno razmisliti i tu treba da postoji ozbiljan konsenzus. Ja sam sklon da odluku o tome prepustimo struci, prepustimo ljudima struke, recimo kod agrara, da tačno definišu ti ljudi koji su nam pravci dalje. Ali da to definisanje bude krajnje objektivno. Da. Među građanima Srbije preovlađujuće je mišljenje još uvek, da li je ono osnovano ili nije, što kažete vi, to stručnjaci samo o tome mogu da govore, da mi još uvek imamo zdravu zemlju. Primera radi, većina zemalja Evropske unije i čitavog evropskog kontinenta svoju poljoprivrednu proizvodnju, ne može se reći bazira, ali značajan deo, preko 20%, odvaja na organsku proizvodnju. Kod nas je, evo konkretnog podatka o organskom proizvodnju, dakle 16.000 hektara je pod organskom. Samo, to je zanemarljivo. Šta mislite da je razlog da se ljudi ne opredeljuju za organsku proizvodnju? Pa ovaj koncept o kome smo sad pričali, hoćemo li da se opredelimo za ovo o čemu smo sve govorili? A onda dalje definišemo u okviru toga čime i kako. Naravno da je izbor organska proizvodnja nešto što je imperativ vremena. Da, i bez konkurencije. Ono što rade u savremenom svetu, to ćemo raditi i mi. Ali kad govorite o zemljištu, zemljište je zdravo, ali ima jedan problem koji je vezan za kvalitet zemljišta. Nedostatak stajnjaka. To je opet mišljenje stručnih ljudi. Stočarstvo nam je u zapećku. Moramo da razvijamo stočarstvo. Ne treba pričati zbog čega, ali kad već govorimo o kvalitetu zemljišta, zemljište koje se samo đubri veštačkim đubrivom, takozvanim, zemljoradnici to kažu, veštakom, vrlo brzo postaje ispošćeno i na duge staze neupotrebljivo. Stajnjak je nešto što je ključno za održavanje pravog kvaliteta zemljišta, ali i prava organska proizvodnja o kojoj vi govorite, upravo osnov je stajnjak, stajsko đubrivo. Da, da, razumemo vas potpuno. Vi tu ne možete da baratate herbicidima i svim onim zaštitnim sredstvima. Organska proizvodnja je specifična vrsta proizvodnje. Zahteva mnogo pažnje, mnogo truda, zdrav teren, posvećenost ljudi. 5 godina zemlju koja nije tretirana herbicidima i tako dalje, onim rudnapom čuvenim, genetski modifikovana. Znači, to je nešto što je pred nama. Ali kad govorite o stočarstvu, molim vas za komentar podatka da je Srbija, evo ja sam pronašla taj podatak, 90. godina izvezla 30.000 tona najkvalitetnijeg mesa, to baby beefa, a 2015. tek 315 tona istog proizvoda. I negde, ajde da kažemo, gotovo 100 puta manje, jel? 100 puta manje. To govori o tome da ključni zadatak danas je obnova stočnog fonda. Ključni. Pa ne treba tu neka posebna pamet i statistika. Ovo su podaci Akademijskog odbora za selo o kojima vi govorite. Da, i oni se nalaze na sajtu vašeg ministarstva. Tako je, oni su poznati, ali mnogo je bolje. Evo, krenite, hajde krenite Srbijom, pa Zlatiborom, Koponikom, krenite, recimo, pojam je Svrljiško jagnje, je li tako? To je brend, pazite. I sad vi krenete u tom pravcu i krenite da vidite koliko imamo stada. Nemamo ih. Znači, jednostavno, stočni fond se ne formira za dan i nestaje za jedan dan. Znači, to je decenijski problem koji je nastao. Nije se razmišljalo, nije se razmišljalo dugoročno i sad valja da krenemo tim putem ponovo. Nema tu. Moramo to... Sve ono što ne uradimo... Danas? Morat ćemo da se vratimo, tu nema dileme. I ja apelujem, već evo godinu dana pričamo o tome. Pazite, ja ovo kad govorim, ne govorim kao ministar poljoprivrede. Ovo nije stvar samo poljoprivrede. Ovde se mi, vi i ja dotičemo regionalnog razvoja. Dobro, vi ste ekonomisti po struci, dotičemo se novog koncepta. Kako? Cilj je početak našeg razgovora. Kako da omogućimo da mladi ljudi ostaju, da se bave
poslom koji žele na svojim imanjima, da formiraju porodične firme, da konačno odagnamo taj usud koji se nadvio nad Srbijom, to je usud praznog mesta. A usud praznog sela može da znači usud prazne države, je li tako? Malo po malo stignete do toga. Znači, to je poenta. A u svemu tome, naravno da Ministarstvo poljoprivrede mora da odradi svoj deo posla, naravno Ministarstvo za građevinu, svoj deo posla, putevi, regionalni putevi, atarski putevi, to je sve nešto što moramo da uradimo. Sva ministarstva, od sporta, kulture, pa da ne nabrajam, imaju svoj deo posla koji moraju da urade. Ali, samo da dovršim ovde, upravo ta regionalna priča uravnoteženog, pravog regionalnog razvoja podrazumeva da te sve politike koje se definišu ipak se presecaju na tačkama gde žive živi ljudi, na tim selima, na tim mestima. Ne smeju da idu paralelno jedna pored druge. Da, da. Kada govorite o politikama za koje kažete da se moraju presecati u jednoj tački gde žive ljudi, gde se dodiruju sa realnim životom, kažite nam i da li je formiran Nacionalni savez za regionalni razvoj, kad već govorimo o regionalnom razvoju, i da li su završene pripreme za izradu nove strategije regionalnog razvoja? Nije, odgovor je, nije. Radimo na tome i to bi ove jeseni i u narednoj godini trebalo da bude definisano. Nužna nam je nova politika. Nova politika, ponavljam, koja će onda da iznedri odgovarajuću pravu strategiju koja je primerena, a pre svega toga moramo da radimo na mapi rejona Srbije. Da, to je trebalo biti moje sledeće pitanje, da objasnite našim gledalcima šta su rejoni, na osnovu kojih referenci ste vi određivali rejone koji su... Mi danas imamo ove regionalnu podelu Srbije na ovih pet, ali... Ovde se ne radi o tome da vi na politički način, administrativno-upravni, definišete nešto. Geografski i tako dalje. Ne, to nešto je već definisano. Kad kažemo nešto, prirodnim faktorima, zaokruženim prirodnim faktorima, načinom života, proizvodnjom, sociološkim faktorima, kulturnim, populacionim. I to sve nešto treba da ima jedan... gravitacioni centar kome teži. Pa kad opet idete među žive ljude, onda konstatujete u tom selu, pitaš ga, pa gde je to ono gde ti vidiš? On odmah kaže tu varoš ili taj grad koji je njegov gravitacioni centar. Možete vi iz Beograda da mu definišete sad na mapi Srbije, sad bi ovo bilo dobro da bude ovako. Ne. Znači, to moraju da budu ti rejoni zaokružene celine. Znači, od prirodnih faktora, počev od pedološkog sastava tla, količine padavina, klimatskih uslova, pa onda načina egzistencije, postojećih i budućih, pa onda populacionog sastava, pa obrazovnog kulturu, pa redom, da ne nabrajam, sa pravim definisanim gravitacionim centrom. To je ozbiljan posao. Pa recimo, Srpska akademija nauka i umetnosti, Odbor za selo, konstatuje da recimo rejon Pirota, 10 godina, recimo, kad gledaju količinu padavina, ovo je klasičan primer, ne odgovara gajanju kukuruza. 8 godina ne odgovara, ali oni svih 10 gaje kukuruza. Ovo vam je klasičan primer. Kad smo pričali sad o Mačvi, to je specifičnost. Znači, moramo da pristupimo svakom rejonu posebno, da ga definišemo i onda da primenjujemo mere koje su adekvatne tom rejonu. Vi morate, izvinjavam se, samo da dovršim ovo, da gledalci shvate. Vi morate da znate koliko imate ljudi tu, starosnu dob, kvalifikacionu strukturu. Ne možete da krenete u proizvodnju nečega ako nemate stručne ljude za taj posao tu ili neke koje možete da obučite za takav posao. Kad su strane investicije u pitanju, ja nisam sklon da im se prepusti da oni odu gde hoće. Hajde da vidimo gde sa našeg stanovišta je najproduktivnije da oni investiraju. Pogotovo ako mi njih podstičemo. Ako vas podstičem, onda ću dobro da razmislim gde vas podstičem, gde je to najkorisnije za ovu zemlju i za ovaj narod da to bude. Ne, gde se to vama najviše isplati. Ili tek tako. Znači, nije to to. Znači, moramo da vidimo tu mapu,
To je ozbiljan posao. Ja sam razgovarao sa ljudima iz Akademijskog odbora za selo, oni su izrazili spremnost. Pričao sam i sa nekim drugim akademicima iz drugih odbora. To je zajednički posao, ozbiljan, složen. Iza toga mora opet da postoji snažna politička volja. To podrazumijeva izdvojena sredstva. To je stručan posao u koji jednostavno ne treba da se mešaju oni koji nisu pozvani u to. Znate šta, ministre, ja, evo, slušajući vas pažljivo, zaista ne mogu da se otmem utisku koliko je važno da vaše kolege i oni koji su bili pre vas, ne znam da li su to radili ili nisu, ne znam da li sada to svi rade i ne znam da li će u nekom budućem periodu raditi, ali neophodno je biti na terenu. Jer evo kakva je percepcija stvarnosti i sagledavanja problema kad ste na terenu i kada čovjek sedi zatvoren u svom kabinetu. A vi ste na terenu, tako reći, neprekidno. Pa dosta sam, ajde da kažemo, gotovo svakodnevno. I tu ima jedna stvar koja je bitna. Pogotovo političari vole da pričaju. Evo i ja sad pričam puno, jel? Pred kamerama, ali nije poenta u toj priči. Poenta je da čujemo. Da čujemo te ljude. I kad obilazim ta sela, uglavnom sam spreman da ih saslušam. Moje oni da budu i neprijatni, ali nisu nedobronamerni. Hoće da ti kažu istinu. Istina ne prija uvek. Ne prija. Hoće da ti kažu, recimo, da u okolini Majdanpeka oni sami sade bandere. Znate, to je njihov termin sade, ja prenosim. Njihov termin sade bandere. Postavljaju bandere, postavljaju kablove, onda im neko naplati tu taksu. Pa sami naprave mostić, ono brvno, i kad dođu u bujice, vi ne možete da pređete gore. Znači, morate da ih čujete. Vidite, šta to njih muči? Kako oni gledaju to rešenje? Kakav je taj problem? Na terenu se odvija život, teorije i jedna praksa, nešto sasvim drugo. Kažite nam šta je Srpska kreditovana razvojna agencija. Reći ću zašto vas ovo pitam. Ona ima 16 članica, ali ovo je, mislim, važan podatak. Da su sve ove agencije su zapravo članice relevantnih međunarodnih organizacija i za sebe imaju 432 projekta vrednosti 106 miliona eura. Imamo ih, ali mi trenutno nemamo konstituisano ni Ministarstvo za regionalni razvoj kao krovnu, ajde da kažemo, kuću. Organizaciju, da. Tako je, pa onda, a imali smo ga ranije i sad oni postoje u tom vakumu. Ima ih 16, koliko ste rekli, 17, nebitno je u ovom momentu i oni egzistiraju. Rade dobre stvari. Ja sam imao sa njima nekoliko susreta i sklon sam da država mora da ih podrži. Da im omogućimo da struktura, ta unutrašnja, bude prilagodljiva. Može to da bude i vlasništvo države Srbije, može lokalne samuprave, naučne ustanove, fakulteta, recimo kao u Subotici, pojedinca, zašto da ne? Da im omogućimo da nastave taj svoj rad, da budu spona i sa svim onim što možemo da dobijemo od Evropske unije, a to je to znanje, iskustvo, standarde, pa i pare. Pare sam stavio na poslednje mesto. Kad govorim o Evropi, ja ne mislim samo da je ključ ulaska u Evropu da bismo dobili neki novac. I ne dobija se novac. To molim vas da naglasite našim gledalcima. Daleko su nam bitni. Besplatnog ručka nema. Tako je, daleko su nam bitniji ti standardi, iskustva, znanje. Transfer znanja i tehnologija je danas ključ svega. To nam je neophodno. A kako pomoći poljoprivredniku u obnovi mehanizacije? Također je vrlo važno. To su također velika sredstva za mala gazdinstva. Ministarstvo poljoprivrede moramo da pohvalimo to, daje dobre podsticaje. Videli ste i za nabavku traktora, mašina, svega to. To sad idu poprilične pare i zemljoradnici su zadovoljni. To nije sporno. Mehanizacija je stara, 20-30 godina taj park nije obnavljan. Ali i tu moramo da razmišljamo malo šire. Hajde vidimo te prstene mehanizacije. Jedan veliki traktor, sjajno je on, John Deere je, izvanredno kad ga vidite, ali nekoristan je on jednom domaćinu. Hajde da vidimo koliko on tih domaćina može da opsluži.
To je taj prsten mehanizacije, da vidimo od kombajna pa dalje do svih tih mašina, da uložimo u novac u nešto, a da bude produktivno, na pravi način. Ne da bi neko imao nešto, to ne znači ništa. Ništa ne znači. Jednostavno, da na pametni način koristimo resurse koje imamo. Ograničeni su nam resursi, kad ih imamo, hajde da osmislimo. Ne mora da bude kombajn u svakom dvorištu. Zašto? Neracionalno je. Tu je ta ideja udruživanja, osnov svakog budžeta. Takozvane pravilne preraspodele. Tako je, taj jedan kombajn može da obavi poslove za 10, 15, 20 njih. O tome se radi. Znači, to je nešto što tek treba da savladamo. Zalažete se, dakle, za suštinske, a ne formalne promene. I evo, ministre, mi smo na samom kraju ovog intervjua. Recite nam na osnovu vašeg rada na terenu, dakle, posebno naglašavam vašeg rada na terenu i susreta sa ljudima, da li ste stekli utisak da se u Srbiji posle mnogo vremena polako, ali sigurno vraća poverenje u zadrugarstvo? Vraća se poverenje u zadrugarstvo, nesporno, sam broj govori, ali ponavljam i budi se taj duh zadrugarstva. I vraćamo se ponovo na tog mladog čoveka, mladića ili devojku. Šta je njihov izbor? Da bude radnik u nekoj fabrici? To je realan izbor. Ako imamo takvu fabriku, pazite, prvo je treba dobiti. Da radi tu za određenu svotu novca, benzinskoj pumpci ili trgovinskom lancu. Mlad je, ambiciozan, željan, hoće da bude svoj na svome. Ako želiš da budeš svoj na svome, a imaš osnov da imaš domaćinstvo, da imaš svoje zemljište uz šansu da dobiješ i ovo o čemu mi pričamo, onda mogućnost izbora postoji. Ako želiš, ponavljam još jednom, da budeš svoj na svome, onda će se opredeliti da ostaneš na tom gazdinstvu, da budeš savremeni proizvođač, da se baviš organskom proizvodnjom na savremeni način, da na pravi način vršiš transfer znanja i tehnologije na svoje imanje i da, ajde da budemo realni, ispuniš neki svoj san. Možemo mi, dakle, da sve svoje snage i potencijale iskoristimo i da radimo i u svoju korist, a ne u korist svoje štete, što nije bilo najpoznato u prošlosti. Pa možemo, ali ponavljam, znači na nama, državnoj upravi, lokalnoj samoupravi, je da stvorimo uslove. A da prepustimo, ja sam ubeđen da ti mladi ljudi imaju znanja, imaju energije, imaju volje da prave iskorake. Ali im treba dati šansu. A šansa je ovo o čemu pričamo. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. Hvala vama.